prvi dan škole. Ček, da li ima nešto za doručak? Aj, opet su mi zaključali kontejner, ne verujem. A neće usisivač sigurno jesti. Okej. Okay. Dobro jutro, danas je prvi dan škole. I vreme je da se opremim najskupljim stvarima. Sanjao sam o najskupljim olovkama, temperama i sve živo što ću danas da kupim. Jer ja ću danas biti najbogatiji đak na svetu. Tako ću moći da kupim što god. Sad ću vam reći kako, ljudi, ovo je moja tajna. Znači, sad samo moram da budem tih, jer nisam sam u kući, a plan mi je sledeći. Uzet ću kreditnu karticu od tate, on to neće znati, jer logično, ja kao dete ne zarađujem ništa, ali ja sam najbogatiji džak zato što mi je tata bogat, tako da idemo sada da uzemo to, ljudi. I takođe, uzet ću njegov novi auto. Opa, hleb od juče, bingo! Bar imam doručak, mada nemam ni svesku, ni knjigu, ni olovku, ni bojicu, ni... Moram da se opremim. Ja još uvek ne znam koji je tata auto kupio, ima ih tipa 20. Tako ćemo ga zajedno prvi put vi i ja videti. Idem po karticu, idem po ključ od auta i ne sme da vidim. Ni za šta, tišina. Jedino gde mogu da se opremim za školu je knjižara, a nemam bukvalno dinara. Možda da pitam nekog da mi pozajmi. Izvinite, je može 500 dinara samo mi pozajmi? Znači bre. 1000. Nema. 150. Ne. Dobro, gospodine, ure. Znači sad moram da budem jako tih i da izađem da me niko ne čuje. Jer tako ću jedino uspeti da uzmem. Ovo je mesto gde ja snimam videe, kao što svi znate, ali ja znam da tata krije svoj ključ od auta ovde negde u ovom ormaru, tako da sada ću pokušati ljudi da ga pronađem, ali nemojte nikom reći za ovo. I tu je sigurno i kartica. Ništa. Gde mi je ključ od auta? Uzeo sam od dede Juga. Ne znam da li je deda sipao uopšte benzin, to je mali sad problem. Znači, ovde iza su sve neki peškiri i gluposti, kao što vidite, ali ja sad treba 100% ovde negde iza da prođem. Inače, ovo je novi rokan peškir, ali stani, negde ovde iza sigurno ima. Siromašni učenik verovatno ne zna sad šta će, jer nije sačuvao novac za opremu za školu, a ja sad sve treba da prođem. Samo razmišljajte kao moj tata. Sigurno je stavio negde visoko da ja kao ne mogu da uhvatim jer sam mali. Ja sad uopšte ne znam zašto idem, ja nemam para. Jedino, ne znam, da dobijem na loto, kako kad ne igram loto? Možda je i ovde negde iza, čekaj da pomerimo recimo ove peškire. Oh, mislim da sam prodašao. Stani, ljudi, pogledajte ovo. Jel ti ne izgleda je kupio novog Mercedesa. Imamo takođe njegovu karticu koju ću povezati na svoj telefon da ne moram da nosim. Da slučajno ne posumnje da je neko ukrao. I naravno, ključ od auta. Jedno čekam da vidim šta je kupio. Zatvaram ovo, ljudi, i krećemo. Izlazim sada iz našeg privatnog hotela. Joj, živote, teški. Pa jel ovo? 500 dinara. Pa ja ću moći da se opremim za školu. Dobre, neću pasti godinu. Joj, oborila me matematičarka za vežbanku. Konačno ću moći da kupim. Idemo da vidimo gde je deda parkirao Juga. Sada je sjajan dan, ljudi, da se konačno opremim za školu. Prvi dan je, šta može još da pođe po zlu? Uzeo sam tatin auto, samo se nada da neće skontati, jer ovo je bukvalno njegov novi auto. Sada je iza mene i vidjet ćemo da sam uzeo pravi ključ. Jer moj tata ima Mercedesa, Lamba, Porschea i čini mi se još nekih 10 automobila, ne znam im ni ime. Aha. I meni su govorili da Jugo neće dugo, ali ovo je dobar znak. Ovo je odličan znak da radi. Čekaj, ja uopšte ovaj auto nisam nikad ne video. Kad je tata kupio ovo, brate? Ima neki lud volan unutra, sve cool. Tako da, kada kliknem ovo dugme, trebalo bi sve da se uključe. Joj, deda imao kratke noge, pa je malo približio se. Ali ovde je vruće. Speku sam ruku, bukvalno je rerna. Čekaj, da im da li ima nešto u gepeku. Jao, sve same neke dedine gluposti, ne može od ovoga da bude ništa. Ništa, ajde, valjda ima goriva. 3, 4, sad otvaraju se retrovizori, brate. Ja sam dobio neki crveni auto star 10 godina od tate, a to ja ne bih volao da vozim. Zato sam danas uzeo njegov, nemojte mu reći, molim vas. Čak sam uzeo i njegovu karticu, kao što ste videli, i sad ću ja bukvalno da odem da kupim cijelu radnju, da se opremim za školu, kamermane, upadaj nazad. Ne znam šta je ovo, čep od goriva, nema goriva, možda će na vazduh da radi. Sad od 500 dinara moram i gorivo da kupim, ja ne znam. Ja nikad nisam ni seo ovde. Čoveče, ovo je potpuno novo. Ne znam ni kako se pali, ali kamerman, hajde izađi napolje da čujemo zvuk auta. Hajde da se pomolimo da će da radi. Valjda se ovako pali auto. Nešto neće, mislim da nema ulja. Nema ni goriva. I ima goriva, ali nema ulja. Ok, privatni hotel, uvidimo se posle, a sada je vreme da odemo i da se opravimo za školu. Naravno, jer je prvi dan škole. Aha. Već je umrlo. Nema ulja.
Check engine se uključio. O, ne mogu ni da pipnem volan, koliko je vruće. Dakle, sada mi je cilj da odemo do Kengura, ali ja ne znam i da li je ovaj auto uopšte brzo. Sada ćemo da probamo. Pitam se sa kojim autom ide karavan siromašni učenik. Jo, ni ovaj jedan auto koji imam ne mogu da upalim. Mislim da će morati da idem peške. Ne. Čak ima i krov koji može da se otvori i onda vidite moj hotel izdan. Wow, ima i kamera, pazi, možeš vidjeti svi okolo. Ok, čekaj. Znači ja ću da ubacim auto u Sport Plus. To je mod koji kao pravi brzinu auta. Pogledajte kako je brz ovdje nacrtan. I da vidimo kakav je zvuk i da li je brz. 3, 4, sad. O! A! Nisam očekivao da je ovoliko brz. What? Koji sad autobusom uopšte, oj živote, a nemam ni za kartu kad me nahvataju, pa još 5000 kazne, pa odakle meni 5000, imam samo 500. Sada ljudi idemo do Kengura i vreme je da se opravimo i da kupimo sve što treba za školu. Pitam se gde je sada trenutno kamerman koji živi kao najsiromašniji učenik. Ej, bogati tamo sad sigurno sedi u svojoj limuzinici, njega hladi. Uže, jedan grejanje u avgustu mesecu. O ne mogu, ne. Život tačno nije fair. Život nije fair. Hajde sa mnom u radnju i vreme je sada da kupimo sve što ovdje vidite. Kad imate beskonačni budžet, to je najbolji osjećaj. Pogledajte sad ovako. Ja mogu da uzem ovo ovdje džinovsku korpu i da kupim sve što želim. Jer kao što i sami znate, ja sam danas najbogatiji učenik ikad. E, sad ćemo otkriti moju tajnu. Ja kod sebe nemam ni dinar trenutno, bukvalo ne mogu ni da kupim ništa. Ali, povezao sam karticu od tate na telefon. Ovo je moja tajna moć i mogu da kupim sve što želim. Jedno iznenađenje za vas. Od najbogatijeg učenika jesu ogromne nagrade. Tako da ako želite da osvojite najnoviji iPhone, najnoviji PlayStation i druženje sa Dexom. Sada ću vam reći kako to možete uraditi. Dođite do Kengura i uzmite bilo koji Rockfam proizvod. To može biti Rockfam sveska, Rockfam ruka, šta god, samo da je Rockfam proizvod. Ukupno treba da potrošite 1000 dinara ili 20 maraka u Bosni. Dobit ćete karticu na kasi kada budete plaćali vaše proizvode, sa kojom ćete moći da igrate najluđu igricu. Poenta je da će oni sa najboljim skorom u igrici moći da osvoje najnoviji iPhone, najnoviji PlayStation i druženje sa Dexom. I imat ćemo čak 30 pobednika ukupno. Poklone za vas kupuje naravno najbogatiji džak, zato i snimamo ovaj video. Ova akcija traje do 5. septembra, tako da požurite do najbliže Kengura i požurite sa obaranjem najboljeg skora u igrici. Srećno svima, jer bogati džak kupuje sve poklone za vas. Ne znam za bogatog, ali ja imam celih 500 dinara, sirotinjo. Hajde da vidimo šta mogu da kupim. Mislim da bih možda čak uzeo ovaj katalog da vidim šta je na akciji, ali iskreno nemam toliko vremena, tako da ćemo gledati bez toga. Pa je bogati vjerojatno celu radnju kupio, ne znam da li ću uopće imati šta da kupim. A ne, tužna istina je da ovo nije za mene. Mislim da je ova najmanja. Stalo bi vjerojatno i u šaci, ali ajde kao da ne mislim ljudi da kradem. Kada skeniram na kasi, sve ću moći da kupim. Ja praktično ne moram što ga gledam. Onaj siromašni džak će vjerojatno morati kao, o, moram ovdje sad da gledam da li mogu burger ili mogu dinosaurusa. Kad sam mrzeo onog Mišu iz 4.2, razumeš, on je, bajo moj, uvijek imao punu pernicu, ima 20 olovaka i svaka izgleda ovako, razumeš? Ja pišem s onom što sam izrazao već 16 puta, da će ovolika olovkica, i imam onu drugu što je tata ukrao u pošti kad je pisao uplatnicu da me upiše u školu. Uzet ćemo ovu sa dinosaurusiće. Mislim da... Auk, pa to je pola. To će biti problem. E pa pogodite šta? Ja ću preko tatine kartice. Ako sazna, gotov sam. Tako da nadam se da ne gleda video. Ja mogu da kupim obe olovke bez razmišljanja. I to je sada već... Kao što vidite ovoliko, tako da moj privatni kamerman ne dođe vamo. Pitam se gdje je sad moj pravi kamerman. Mislim da su ove previše skupe za moj budžet. Ajde da vidimo šta imamo drugo. Pa, 7.50. To će oni meni da daju za 7, razumeš? Ja ću njih da pitam, izvjeti možete mi ispuste 50 para. Uzet ću jednu, a uzet ću jednu sa gumicom. Pazite kako ovo praktično, za 9 dinara ne morate ni gumicu da imaš. Do sad sam potrošio 16 dinara. 16 dinara, a već dve stvari sam kupio. Mislim da mi ovo s olovkama ide baš dobro i da bi mogao da uzem još ne... A ne, nema se toliko para, idemo dalje. Hoću da moj ukupni račun bude bukvalno 100.000 dinara na kraju, zato gledajte do kraja da vidite koliko će biti. Ja ću namjerno da kupim stvari koje mi čak ni ne trebaju. Meni je rođendan, dan pred školu, tako ćemo da uzmemo broj 8, jer punim toliko godina sad. 150 dinara, pa ovo bi uzeo onaj bokile. Znate i sami šta je on sad. Dalje ću da uzmem 5 sveske, ali realno mogu sve u jednoj i da uzmem novine, razumeš od tate kad uzme, pa tamo da pišem na onim praznim delovima. Tako da mislim da ću uzeti samo jednu svesku. Realno bacanje je para ako imaš više od jedne sveske. To je samo bogati učenik uzme 10 sveske, razumiješ? Ovo mi je sad za likovno, ovo mi je sad za muzičko. Šta pišeš iz muzičkog, druže, pevaj. Evo, 67 dinara. Joj, možda fale linija, ali to je super. Može nota, tekst, matematika, likovno, ovdje možda nacrtaš, razumeš, sve u ćošku.
To je sjajno. 67 dinara. Ovoliko sam potrošio, mislim da se uklapam u budžet. Gledaj ovo, zlatna 180 dinara, to mi reci. Obrisit ću samo jedan jer je 18, tako da sljedeća stvar, već imamo 600 dinara ukupno, tako da hajde sa mnom. Gledaj ovu ružnu facu, ko ovo kupi? Znači, ajde da si bogat, ali pogledaj. Dex Rock, zašto bi to iko kupio? Mislim, stvarno, evo, za 67 dinara kupiš sve su. Možemo definitivno da uzimo od svake po jednu, jer ja ne moram da biraš. Šta misliš opciji, da bukvalno uzmem koliko mogu da uhvatim? To zvuči kao nešto što bi radio najbogatiji učenik. Idemo sve ovo. Uzeo sam svesku, uzeo sam olovke, mislim da mi fale još bojice. Šta će se na vašem učeniku bojice? Vrate, mogu olovkom da bojim, ajde, nebitno je to toliko. Ne moram čak ti da brojim, jer znam da kad provučem onu karticu može sve da prođe. Tako da ovo će biti dovoljno, idemo da ubacimo u korpu. Idemo bam! I to je još plus 400 dinara samo na olovke. Pitam se koliko onaj siromašni đak trenutno ima budžet za kupovinu. O! Udario sam ovo, a ne veze, kartica može sve to da plati. Jao, gledaj Barbika. E, jednog dana, kad budem bogat, zaprosit ću. Okay. 1000 dinara, pa ne bi ona mene htjela, ja imam samo 500. Kupio sam olovke, kupio sam sve ostalo, osim sveske, ranca, stvari za likovno, bojica, znači ja imam još milion toga da kupim, tako da, ajde krenemo. Mislim da je vreme da sada uzemo sveske, to je najbitnija stvar. Nalaze se ovdje, a ja imam nešto da vam kažem sad, ljudi. Sada svi izuništavajte like, iza telefona će vam se pojaviti novac kao iz bankomata i to sa moje kartice sa beskonačno para. Tako da sada svi uništite like i najbogatiji učenik će da vas časti. Pa čekaj, gdje su sveske? Vrijeme je da uzem neki ranac i ovaj sa dinosaurusom mi se opasno svi... Uf. Mali problem, znači što je to izvan mog budžeta. Mislim da će mu se cenkati. Uzimamo ovo, pitat će ja njih da oni to meni daju za 300 dinara, a mislim da će oni biti sjajni. Povećao se za upitnik, vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti da istrgujemo za ovaj ranac. Globus, 2500 dinara, to mi se sviđa. Ovo sigurno ne može da kupi siromašni kamerman. Razmišljao sam možda da zavrtim i da pipnem i tamo da odem pre škole. Bam, idemo u Indiju pre škole. Ej, ima i skuplji, ovo je 2900. Ovi rančevi su sigurno za neku bogatu decu, razumeš, gledaj ovo. 3780, pa ovo sigurno kupe oni što baš imaju puno para ili bogatog tatu. Imamo još skuplji koji je 3600, oh my god. Ovo kad gleda siromašni učenik ima da mu mozak eksplodira. Najbogati sigurno nije dinar zaradio, sve mu tata dao. Razumeš, uzo mu je i auto, i uzo mu je karticu i sve, a šta ja imam 500 dinara koje sam našao na podu, razumeš, neko mi ispalo pa meni kao ajde super. Sada vidite koliko sam ukupno potrošio u ovom momentu, vidim se koliko je do sada potrošio siromašni učenik. Ovo ide kod mene u korpu. Jao, ako ponovo ne budem imao vežbanku ko prošle godine, dobit ću 4 keca, morao sam na popravni, znači ovo moram uzeti 36 dinara, daj šta daš. Pa moram i za matematiku. Težak je život kad si siromašan, to je definitivno. Al bar da ne idem na popravni kao prošle godine, pao sam 2 godine, ali nema veze, ajde, to samo zbog vežbanke. A šta ako bi ja onog bogatog naterao da meni plati? Oni su najgori, oni neće, neće ti pozajmi gumicu kad živim i nećeš da mi vratiš posle, razumeš, mislim, imao sam ja takve, razumeš. Ljudi, ja sam već popunio skoro cijelo ovu korpu, pogledajte koliko već ima stvari. Tako da idemo sada na brzinu da uzemo sveske jer to mi je ostalo. I tamo mogu da vam kažem da je u Kenguru sada dostupna potpuno nova kolekcija sveski. Imamo mali i veliki format sveski, a pazite sad šta. S obzirom da imam karticu sa beskonačno para, ja mogu da kupim sve, tako da pazite ovako sad. Vidite sada sve sveski ovdje i ocenite ih u komentarima od 1 do 10. Hoću da čujem vaše mišljenje. Također, napišite mi koja je vaša omiljena. Iskreno meni je ova sa nacrtanim indeksom, a pazite šta. Ja mogu sada da kupim beskonačno sve sveske, tako da imam ovdje 6 svesaka i to je ukupno 700 dinara. Siromašni kamer pa to ne može da uzme, tako da ja ću uzeti sada kao što imam sve ovo. Koliko je čudo nosa će biti najbogatiji učenik, ja ovo nikad u životu nisam mogao da osjetim. Osim sad, ukrao sam tati karticu i auto, to je loše. Ovo mi treba, jaj. Prošle godine sam pao iz tehničkog, iako mi je razredna bila iz tehničkog, ona je rekla moraš imati šper ploču i... Alo, ženo, odakle mi? 1060 dinara. Da, mislim, mogu imati samo ovo za linorez, ali... Kome to treba? Seckaću s onim noživima što su kupili na akciji, razumeš? Dobar je on. Čekaj, mozak mora da razmišlja. Šta bi kupio najbogatiji učenik? Da ste vi najbogatiji, da li biste vi uzeli ovo? Ovo je Rubikova kocka sa milion krugova i košta 1000 dinara. Ja ne verujem, ljudi, ovo izgleda previše zabavno. Ovo sigurno si romašni, Bokjela ne može da uzme, tako da idemo još plus 1000 dinara na moju sumu. Bam, ide ovdje. Gle, znači sigurno najbogati kupio, jer pazi, to je najskuplji. Znači kupio ga je za 3600, jer vidite vi gde ovaj svet ide. 3600 dinara za svet. Jo, 500 dinara.
gorivo za juga, a gorivo poskupelo bar litar kad bih usuo. Neću moći se vratim kući, a prošli put nesto mi prodaju litar. A gorivo skupo, nikad skuplje nije bilo. Šta je još ovde za školu? Šta može da mi pomogne da se školujem? Ma logično da mi treba 2000 dinara kalkulator. Pogledajte ljudi koliko je ovo. Jao, znaš šta je problem? Naša nastavnica matematike ne da ovo. Ali naravno, najbogatiji učenik mora da ima najskuplji kalkulator. 2500 na sumu ide sad. Bam! Ja sam već potrošio ovoliko, ali to nije sve. Hoću da potrošim 100.000 do kraja videa, zato gledajte da vidite šta ću sve da uzmem. Pitam se šta sad siromašni učenik kupuje. Definitivno mi treba jedna tempera. 35 dinara, uzet ćemo jednu koja padne boja plava. Plava je pala. Uzet ću plavu pa ću mešati sa tuđim bojama. Ja ću kažem, da, imam ja plavu, nemojte vi da brinete. Kupio sam ja plavu. Eha, bogati učenik, on bi ovo uze. Evo, gledaj ovo, litar tempere bi uzeo. Povećalo mi se za plus 35 dinara. Čekaj. Ja bih mogao, recimo, da uzmem selotejp. Iako nisam siguran šta će mi ovo, ali čisto iz fora, 160 dinara plus... Može i selotejp. Okej, shvatio sam da imam još bar 300 dinara, tako da sad široko, znači sad živim kao prvi dan na moru. 53 dinara za bojice, znači sve imam. Ja možda sve ovo imam, ali nemam da stavim, brate. Tako da idemo da uzmemo bar 4 ranca. Ne, treba mi 5. Nemojte nikom reći, ljudi, ali imam devojku. Najbogatiji učenik bi sigurno kupio svoj devojci ranac, zar ne? Sad imam još nekih 250 dinara i moram da uzmem kesu za likovno. Ovo mi jako treba. 63 dinara. I sad ako se pitate... A, Bokile, pa nemaš blok, šta ćeš ti da radiš? Ja ću pozajmiti papir, ću reći da sam zaboravio. Ako ne, imam iz one bele sveske mogu da izvučem. Znači, papira ima, ne treba se baciti pare na papir, razumeš? Jel imaju Rockfam ranac? Jel me zezaš? Okej, Rockfam ranac, svi već možete uzeti na Rockfam shopu. Ja ga sad nemam, kao što vidite, ali ću ga definitivno poručiti jer sam logično najbogatiji učenik. Pored ranca imate i torbu za patike, pernicu, aluminijsku flašicu za vodu i još pored svega toga, Rockfam olovke. Tako da brzo trknite svi na Rockfam shop i uzmite vektorsku kolekciju dok je još uvek tamo. Nažalost, u Kenguru nema da se kupi, samo je dostupna na Rockfam shopu. I fali mi još samo jedna stvar, pernica. Da onako budem baš kompletan. Idemo da nađemo neku najjeftiniju, ali najfiniju. Kamermane, šta misliš da li će se moje devojci ovo svirati? Košta 4000 dinara. Iskreno, jako je cool zato što je potpuno mekan. Ja bukvalno mogu da spavam na ovo praktično, tako da mislim da će joj se svirati sigurno. Ovo je fora da bude kao mini devojka od Mickey Mouse, a znate i svinju. Tako da, sigurno će joj se svirati još 4000 na moju ukupnu sumu. A meni će mozak da eksplodira, ljudi, ja sam sve moguće uzeo. Šta bi mogao da uzme najsiromašniji džak? E, ovo je cool Frozen. Ili ova Spider-Man, gled, tri dela. Ima, pazi, ovo ima tri, ovo su tri pernice. 1140, uuuu. To bi bilo dobro ako bi podelio s nekim pa svako po 400 dinara. Mi da se okupimo siromašni svi zajedno. Dolazimo do najskupljih hančeva. Ja vidim 5, vidim 6, vidim 4, ali definitivno je ovaj ovde 5300 najskuplji. Mogu da verujem da ne mogu da nađem pernicu za 100 dinara. Čekaj. Ova je jako lepa, ovo bi sad uzeo, ali 630. Dve olovke, da vidimo da li stavi u džep. Ustaj. Kome bre treba pernica? To samo bogati kupuju. Vidi, ja znam da će onaj Bokile koji je siromašni učenik da verovatno nosi svoje stvari ovako ili će ih staviti u majici i ovako će ih nositi jer verovatno nema dovoljno. Sigurno će imati 100 dinara da potroši. Vidi ovo kamermane, 6270. Ovo nije ni ranac, ovo je kofer ceo. Zamislite, idete u školu i bučete ovako kao kofer. Ja to nikad nisam imao. Okej, sad sam Dexter, vratio sam se na sekund. Jako je teško biti najbogatiji učenik, jer nikad nisam u životu mogao da kupujem ovoliko stvari beskonačno neograničeno. Imaš nekih 200 dinara, moram brzo da razmišljam. Treba mi nema karta. Treba mi zapravo za geografiju, jer ona čupava profesorka, ne može svoju kosu da obuzda žena, a meni traži da ja znam da nacrtam u nemoj karti. Sad ovdje treba da znam koja je ovo država, pa kako kad nisam putovao? 170 dinara. I mislim da je to kraj mog budžeta. Okej, vraćam se u najbogatijih učenika. I ovo je 6200. Na svu ovu sumu još, ja ne znam koliko je ovo. Ljudi, ja nisam računao, vi vidite broj, ali ja se bojim ovog broja iznad. Au, druže, puna korpa do kraja. Ma može to još. Jeste vi najbogatiji na svetu? Recite mi u komentarima šta biste vi kupili za školu. To mene sad zanima. Ne zaboravite, uzeo sam ranac. Idemo sada da se cenkamo, da vidimo da li ćemo uspjeti da mu oborimo cenu. Znači, ovo je duplo skuplje nego što ja imam para. Al koga briga? Idemo da platimo.
Mislim da je pametno uzeti neku knjigu, recimo. Ne znam samo kako pas može da čita, ali ovo je knjiga za pse, bukvalno bez zezanja. Tako da ja ću to kupiti svom psu da ide u školu sa mnom. To košta 1400 dinara skoro, plus 1400 dinara ljudi na moju sumu, bam, pa tablica množenja. Jer svi znaju da je 7 puta 8, 43, logično. Ja to već znam pa mi ne treba, ali ćemo kupiti svakako. Ovo je samo 40 dinara, ali će mi trebati, tako da ćemo staviti ovde, plus 40. Ljudi, moje korpe je već skoro puna, pitam se koliko siromašni učenik trenutno ima. Verovatno ne može ni u šaci sve da uhvati. Imam 500 dinara, sad ćemo vidimo da li može bude jeftinije. Dobar dan, dobar dan. Jel može mi nešto dogovorimo? Šta godite? Ovaj ranac košta malo više nego što ja imam para, pa ako može neki popust. Koliki popust? Pa ne puno, mislim da bude onih 1000, a 700, 300 dinara da bude. Teško, gospodine, mislim da mi to ovde ne gadimo. 305. Pa ne može. A da pitate šefa? Šef nije tu, tako da morat ćete samo da ostavite. Ili da ga ja izadem da vi kažete da niste videli. Mislim da bi dobio otkaz, tako da možete samo da uzmete ovo ovke, to vam je u budžetu. Baš ono ništa. Vratit ću ja, nema potrebe, samo ga stavite tu. Ne gadimo to. A mogu bar kesu da dobijem, da nosim u kesi. Pa joj imate pas. Koliko košta kes? 10 dinara. Ajde. E da, ako vam je sada crveno subscribe dugme ove boje, pritisnite ga svi svojim prstom da se pretvore u sivu i da vi postavite deo Rockfama, najjače borenice na Balkanu. Veliki pozdrav za Veljka koji je već našao nove Rockfame sveske, a vi ih možete uzeti u Kenguru. Ja sada moram još nešto da uzem za školu. Nisam uzeo velike sveske, a najviše mi se sviđa iskreno ova sa džidovskim deksom. Kada kupite svesku imate poster pa možete da ga sastavite kada kupite sve modele. I najbogatiji učenik bi sigurno ovo kupio. Tako da hajde uzem i velike i male, što da ne. A ništa, na kraju nisam imao ni za kese. Šta, izlazim s ovim, pa ćemo da vidimo kako ćemo. Ja ću koristiti ovu kesu umjesto ranca. Ovo je sjajno, 2 u 1. Pazi ovo, ja sam prepametan, spreman sam za školu. Idemo da točimo gorivo u juga, idemo u kući. Alo, gledaj ovo, kupio sam sve moguće rokove sveske, nije više ni jedna ostala. Onda požurite u Kengura, dok neko ovako nije sve uzeo. Ovo je još 800 dinara na moju sumu, tako da dodajte na celu sumu još plus 800. Idemo ovde. Fali nam Rockfam ruka, to mi treba za 100, pogledajte, košta 1700 dinara. Kamerman da sigurno to ne može da uzme, tako da ja ću uzeti samo zato što on ne može. Idemo plus na 1700 dinara, bam, i to je sve. Tako da, hajmo na kasu da vidimo da će da prođe kartica. Misli da traži pin. Alo, ja o tome nisam razmišljao. Okej, valjda će proći. Idemo. I sada je vreme konačno da platimo i da odemo sa svim kesama napolje. I kartica je naravno prošla kao što smo i očekivali. Bilo je beskonačno, tako da hvala tata koji gledaš, uzeo sam sve što sam mogao. Ja izlazim sa dve najveće kese i sa džinovskim globusom. Pitam se sa čime će kamerman da izađe, jer sam ja uzeo sve što sam mogao. Tako da hajmo kući ljudi, vreme je da odemo.